Bravo! Ej, evo! Za kudu si kum plaćala? Mene je bila sramota, majci. Ja zove, neće ja. Nikad nije kasno, samo kasno je onaj koji... Jutro ne kvarim u premijeru. Šest majci Darko. Kada je Miro?
Ajmo varalice! Pomeraj tako je! U kraja! Korekcija u komar! Nemanja! Gdje si vrtice? I Vembri, a? Ma, za malo vrtice sam uzeti. Pa šta sviraš ti bre? E, alo, udaci! Šta sviraš ti bre? Neki makar su mitarci, što su mitarci, brati, nema što je. Ja ne što je da prošli. Tašo, Tašo, došao je. A? Došao je. Kajde? A? Pa sedne pored njega, Tašo. Come on,
Ajmo,
Zadnji malo i poveri, zadnji poveri! Yeah.
Papke, papke, tu policija, daj nju nama u ruke, brate. Ljudi! Bravo, Nemanja! Bravo! Bravo! Kilo asistencija, pola gola. Da, znaš. To sam zaborio, ti kažem. Vieni Mirko! Bravo sudija! No! Prošle godine moj lebe, tamo je bio deta i ovdje po našoj strani. Strana, Ken! Idemo!
ovaj. Ja nisam ni znao da je 5 sati u pičku. Šta sam treba da te pitam? Koji nam je sad? Ko brani? Brani iz Batmana peša došao. A bre, naš ovaj, Luka. Luka. A pametno, brate, što je on? Loše. Dobro, broj 2. Kevdžija. Kevdžija, Aleksa sam prepoznao. Aleksa, tu. A ko je broj 3, izvini, 3? Trojka je mali omladina, Sale. Sada, pa kada je srđina? Dobro, Aleksića, znam, ko je on? To je novi. Novi? Novi, došao. Ovo je sa zavijenom rukom, a to je od mesara. Od mesara, znam. O što ti je prijatelj, bre, se ubra? Brate, brate, Kuda pošli, kada je šestica? Šestica ti je... Čekaj, šestica, da. A to je isto novi. Kena, znam. Sedmice koji ti kao... Isto, novi. Osmice ti je Miljuš. A znam osmice, ali ko je devetka? Nije devetka sale. Isto, novi. Devetka je ovaj moj što sam ti rekao. A počeo da igra? A evo kako. Ha, bravo, desetka, četiri, desetka. Desetka, Ken. Da, Ken. Ken je moj fić je jedanestici. A ko nam je na klupi? Ne mogu da vidim, da dobacim da jebe rak rak. Sve novi. A čekaj, gde je Marko, gde je Sale, gde je ko? Nema, svi su otišli. Gde? Marko i Sale su otišli u... U Begru. Progar. Pa, Progar, već tako ne, ne znam, da, tako nešto. Idemo vidim Gaferića. Sirko, koncentriši se, Sirko! Zašto mi se dao fog, eto ću idim. Ide Sirko, što je šot, polačko kolarka. Drknem zandolje. Gledaj ga Sirko, brrrr! Opa! Mirije, mirije i pogleda. Tako! Tako je! Pa ne, suspensija pogleda! Što da kaži? Sirko, asistencija se ne važe, samo golovi! Jema se. Nijemo hokej, bre! Ali ovo je bilo kroz noge. Baš
bar, bar, bar do Ludovan na 2.33. Kažem ti ovaj izvuku. Ovo su sve snime, Matice. Bravo, Mirko! Sad malo golovi. Da, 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 da
Njemu daj tu. Opet to je, ne. Ja! To kaži, majke. Ojko, stajte. Samci! Smiri! Bravo! Ne,
Ja,
igraju sami. Medina! Poveramo! Prijatno, šalo! Ne bilo še gola. Tu će ga čuvaju drugom. Čuvaj, Kenjo! Ajde, ajde! Ajde, sada! Jagodina,
Ne znam, prekrat.
neki za... Koji rezultat? 2-0. Slučaj. Jedna bolost. Sedmica i Ken. Sedmica i Ken. Desetica. Ajde, pa ćemo pričati. A ovo što smo pričali... Levo, levo! Kontrakta igra! Šestne! Šestne! Ko je ova ekipa? Ko je ekipa? Bačevac. Bačevac? Tišina bre, dajmo žuti, alo bre, kakva fora? Fora i Dora. Sudija!
Thank you.
Sigurna!
Ajmo, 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 aj
Ajde, ajde, jedan. Ajde, ajde, ajde. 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 Ajde, ajde, ajde.
Ovo je
Druga mačak. Ajde, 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 ajde,
Zmuti, beži, Kenđo! Thank you.
Bravo, Demi! Ajde, hvala, još malo se. Ajde, okreni se! Sudija, korner, sudija! Korner, sudija! Nije Golman dirao lopu. Golman pustio lopu. Ništa, nemoj! Ajde, novi. Ništa, ne diraj ga! Traju tako. Vidimo se. Ajde, prijatno.